Pozdravljamo vas iz studija Medija centra u Čaglavici. Ovo je 5. izdanje emisije Posao na Kosovu. Na našem web sajtu posaonakosovu.com aktuelna su 2 konkursa. O čemu se radi, čućemo od naše koleginice Bojane. Konkurs za radna mesta raspisali su UNDP i Kancelarija za zajednice premijera Kosova. UNDP traži prevodioca albansko-srpski, a radi se o projektu koji se tiče vladavine prava. Lokacija Priština, krajnji rok za prijave 1. jul. Početak ugovora 10. jul. Potrebno je poznavanje engleskog, srpskog i albanskog jezika. Trajanje početnog ugovora je na 5,5 meseci. Kancelarija premijera Kosova objavljuje konkurs za slobodno radno mesto administrator baze podataka. Pod nadzorom rukovodioca obavlja sledeće zadatke i odgovornosti. Upravlja, održava, razvija i implementira politike i procedure za obezbeđenje integriteta baze podataka Kancelarije premijera. Primenjuje nove modele pristupa bazi podataka, izrađuju, održava i modifikuje tabele. Rešava probleme performanse baze podataka. Odgovoran je za baze podataka koji su u funkciji Kancelarije premijera i obezbeđuje da sve budu u funkciji. Upravlja, održava i konfiguriše internet kao i druge aplikacije. Zahtev za zapošljavanje i detaljniji opis posla se može dobiti na recepciji zgrade vlade. Zvanični obrazac za prijavu možete naći na web sajtu, a informaciju o tome na sajtu posaonakosovu.com. Hvala koleginici Bojani, koja nas je obavestila o aktuelnim poslovima na koje možete konkurisati ako ste zainteresovani. A u narednim minutama čućemo 2 priče. O jednom uspešnom privredniku iz Gračanice i nezaposlenoj Mariji Živković iz Ugljara kod Kosova Polja. Privatno preduzeće Spektar se nalazi u Gračanici i nudi širok asortiman robe na veliko i na malo. Vlasnik ovog preduzeća, Dragan Josifović, dugi niz godina se bavi trgovinsko-uslužnom delatnošću. Naša ekipa posetila je ovo preduzeće, pa da pogledamo priču. Dragan Josifović se trgovinom bavi 20 godina i navodi da je veoma zadovoljan prodajom robe. Trenutno preduzeće Spektar ima 13 zaposlenih, a Josifović očekuje da će u bliskoj budućnosti zaposliti još radnika. Plate su redovne, to je uvek neka poslovna tajna firme, ali su plate redovne i imamo ukupno 13 upošljenih radnika. Nadam se da će u daljem periodu biti više upošljenih jer imamo nameru da proširimo delatnost, odnosno da se bavimo nekom proizvodnjom. Dragan Josifović planira proširenje preduzeća i početak proizvodnih delatnosti, a prioritet prilikom zapošljavanja će imati ljudi koji žive na ovim prostorima. Trenutno ne upošljavamo, verujem da će u narednom periodu, od 2 meseca, biti potreba za novom radnom snagom u smislu proizvodne delatnosti, pošto ćemo da širimo posao na neku proizvodnju, mislimo da je budućnost u tome, a ne samo u trgovini. I naravno, trebalo bi da se malo povede računa o tome da na ovim prostorima rade ljudi koji su sa ovog prostora. Naravno, da nas ne guše veliki trgovinski lanci, jer ima indicija da će ti trgovinski lanci doći u Gračanici, što je veoma pogrešna politika ako se tako nešto desi, jer će mnogi ljudi ostati bez posla. Da je preduzeće Spektar veoma uspešno, pokazuje veliki broj kupaca koji se uvek vraćaju jer im se garantuje kvalitet i pristupačne cene. Nezaposlenost je, nažalost, sve izraženija u mnogim zemljama, a na Kosovu je, po mnogim istraživanjima, stopa nezaposlenosti oko 40%. Većinu stanovnika Kosova čini mlada populacija, pa je problem nezaposlenosti upravo najizraženiji kod njih. Jedan od primjera je i Mirjana Živković iz Ugljara. Mirjana Živković iz Ugljara kod Kosova Polja posao traži aktivno već 2 godine. Kaže, ne bira šta će da radi jer mora da prehrani svoju porodicu. Završila sam ekonomsko-trgovinsku školu u Lapom Selu, finansijski tehničar. Na posao čekam 2 godine, završila sam školu 2011. Tražila sam posao po privatnim radnjama, po buticima, parfumerijama, prodavnicama. Bila sam na jedan intervju kada se otvarao Deni, ali od toga nije bilo ništa. Čekam na posao 2 godine, tražim, ali nema ništa.
Nezaposlenost onemogućava mlade bračne parove sa decom da budu samostalni, pa tako Mirjana, njen muž i ćerkica od 2 godine žive u zajednici jer je to jedini način da prežive. Napominje da nije tražila posao kod kosovskih institucija jer nije imala informacije o konkursima. Sa suprugom, svekar i svekrva i ćerka, suprug ne radi nigde, živim od svekrove plate, imamo ćerkicu, ona ima 2 godine. Da li ste se obraćali kosovskim institucijama za posao i da li biste radili u nekoj od njih? Nisam se obraćala, ali kada bi imala posao, što da ne, radila bi. Nisam tražila posao tamo, ali ako bi imala posla, što da ne, tražila bi. Mirjana kaže da je jedini način da danas dođete do posla ako ste član neke od vladajućih stranaka ili ako imate neku, kako kaže, vezu. Kada imaš vezu, dobiješ posao, a kada ne, kažete da se zvaćemo vas za nekoliko dana, nedelju, 2, ali od toga ne bude ništa, ne zovu vas, odete da vidite da li ima neki posao, da li su primili radnike, oni kažu da jesu, da su primili radnike, da će da bude, ali od toga nema ništa i tako. Mirjana je vredna mlada žena i ne gubi nadu. Nada se da će upornim traženjem pronaći posao i na taj način svojoj ćerkici obezbediti bolju budućnost. Ovo je sve što smo vam pripremili u današnjem izdanju emisije Posao na Kosovu. Ukoliko imate zanimljivu priču iz oblasti zapošljavanja i privrede ili ukoliko tražite i nudite posao, javite nam se na adresu posaonakosovu@gmail.com ili nam pošaljite pismo na Medija centar Čaglavica za emisiju Posao na Kosovu. I da još jednom ponovim, druge aktuelne oglase i javna obaveštenja možete pronaći na internet adresi www.posaonakosovu.com. Vidimo se naredne nedelje sa novim poslovima.